I ćao svima, ja sam Sean i dobrodošli u moj novi video i tu je sa nama Johnny. I danas ćemo igrati Clash Royale. Kao što možete vidjeti, ja sam ušao u Arenu 8 i odmah kada sam odigrao jedan battle dobio sam Magical Chest, to je prvi battle. Ja sam ljudi Arena 7, pao sam iz Arene 7 pa sam opet ušao, zato vam sad to opet kažem. Sean mi napravio deck, dobio sam Giant Skeletona, pa možemo da imamo friendly battle. Ajde. Samo te nađemo prijatelj. Čekaj, ja ću tebi da pošaljem, pošto sam ja Arena 8. Samo, nisam konektovan na Facebook, ladno, evo konektovan sam. Dobro. Desi, evo si. Poslao sam ti. Samo se poviš. Ajmo. Idemo. Idemo ljudi sa novim deckom. Sean isti ima novi Ja sam uzeo ovaj deck. Nema veze, pa dobar ti je deck. Ali ti imaš Inferno Tower. Idemo ljudi. Krenemo. In action. In action. Vidi ga sis. Idemo ljudi, tako je, failovo je, možda nije, ajde samo ništi balon ne dodari. Fuck, to je to kad imate rage spell, znači, fuck, neću ništa da uradim. O, to mi se sviđa što si uradio. Ja sad stavim Lava Hound i ti se jeba, nemaš Inferno Tower. Nema veze ljudi, ovako ćemo. Što mi gleda kod mene na ekran, nema veze, ajmo. Slobodno gledaj. Ajmo mi ovako. Failovo sam malo ovo. Ne, nisam. Pa ćemo ovako. Fuck, nema veze ljudi. Dobar damage imamo na kulu, ali da, ja sam mnogo failovo. Nisi baki. Yes. Eto ljudi, izgubio sam, nema šta. Mogu samo da se predam. Evo gledajte Sean kako uništava kulu. To je to. Imaš Inferno Tower, znam da imaš. Inferno Tower, idemo samo da ga pocepa sad kad padnu u deliće. Tako je ljudi. Dobro, izvukli smo se. Fuck, nismo se izvukli. Minion, mega minion, kad udari kulu, 800 healtha skine. A zato je low na HP. Oprosti ljudi što se smijemo, nešto se desilo. Šta? Da ne pričam u detalje. To Johnny malo. Da, zabušava. Za malo ljudi da mu ode kula, ali to nema veze. Ovo ti je kombo, Niko. Ćemo mi ovako ćemo, znam da su sad failovo mnogo, previše, ali nema veze ljudi. Znači ja ne znam šta sad radim. Aj molim te samo, to, ali opet ću da izgubim. Failovo sam. Failovo je fireball. Idemo ovako. To je jedina nada sad. Baki, ja sam ti uzeo 2 kule, ti si meni jednu. Dobro, nema veze. Nije to nada, znači. Znači, Lava Hound može sve da sredi. Inače, ti imaš sad velike prilike, ali inače nemaš. To sam se sprdao kad sam rekao da imaš velike prilike. Kako je lijepo vidjeti kad Nikola gubi. GG ljudi. Bila prva partija, izgubio sam. Nema veze ljudi. Idemo sljedeću da pobedimo Seanita. Aj, ti sad meni pošalji. Vidite ljudi, ja sam treći kod mene, a Nikola je 10. Nikola propao. 13. Znači, Nikola mene ceo dan moli da mu pređem u Arenu 7. Laže. Nemoj sad ti da laži. Laže ljudi. Idemo jedna obična partija oboje, pošto vidite, fali mi jedna kula za Crown Chest, evo i Sean će da igra, igraću i ja. Da, pošto ima Magical Chest pa će da igra. Da, pa će da igra, mnogo je brz. Čekaj, neću ovaj, hoću ovaj deck. Ljudi, mi ćemo sad ovako da krenemo. Ovo meni pa 8 level. To, odlično. Vidiš šta mi propalo. Čekaj sekundu, znači, mislim, vidiš što on ima, nisam znao da to sada. Wizard. Ovo, vidiš? Kula? Kula, da. Pa dobro. Nisam znao da to ima. Pa ne, sad ima, izašlo no. Znam i meni. Vidi, ako ja sad dobijem nešto, dobro, failovo je, ja se nadam da, ne, ja sam failovo i to žestoko. I, eto ga ljudi, znači GG, ja sam budala jedna najveća. Izgubio si već? Ne, nisam izgubio, nego mi je uzeo kulu lik. Pocepao me, znači kakav fail napad sam sad imao.
Ja imam odličan napad, gle ovo. Mega Minion i ovo. Ovi mali pupi lava. On je Vidi silno ovo, ode mu dobar kula. isto. Nice, pa blago tebi imaš lava hound. Pa ja bi ga dobio sam u Magical Chestu. Aha, u Magic. Pa u Magical Chestu. A ti si u Magical dobio lavu? Da. Nisam znao. Nema veze. Idemo ovako. Fuck bre, znao sam da će ovo da se desi. Ma idi, ovo nije normalno. Idemo ovako. I ja. Pa će, aj samo se okreni I ja. Dobro, nice, ovo je bio dobar potez. Samo da on ne stavi Wizarda. Znam da će sada stavi Wizarda. Dobro, on brani gore kulu. Odlično, uništili smo mu ovo. Kako se zove ovaj? Gledajte sad ljudi, stigli su dotle, ja sam stavio Hoga i on ga je to malo dučno, nema veze. Ja sad će promo kulu da mu i cepamo ljudi. Nema od toga Meni leba. ovo odlično ide. Ja Ova gubim. borba. Ja vodim. Bitno mi je samo jednu kulu da uzem i ostao srećan. Ne mora ništa više mi ne treba. Ajmo ovako. Samo prijatelju, pusti me jednu kulu da ti uzmem i igraj, neću ništa da ti radim više. Te pustim 3 zvezdice mi uzmi, slobodno. Dalje ljudi, uzeli smo mu kulu, neću više to ja brinem. Nije me briga ni da izgubim ni da pobedim. Evo, samo ja, molim te. To, meni je uzu kulu. Da li da ga, neću ga pustim, ali nema veze. Meni je uzu kulu. Uzet je. Jeb ga, nema veze. Idemo ovako. Dobro, sad ja imam veća šansa da mu uzmem drugu kulu. Da, znači on mene ovdje zeza. Ok, imamo šanse da ga pobedimo, mislim. Ne baš 100%, ali dobro, imamo šanse. Izvukli smo se, ljudi moji, izvukli smo se. Idemo ovako. Vidite, sad sam failovo. Ladno. Student of Dead će da bude. Ajmo, Valkira. Nice, failovo je. Idemo ljudi sad, brzo, ajde. Ne. Nema veze, ajde. Da li će da pobedimo, nema šanse. Gle ovo, Johnny. Ček, ne mogu sad. I kod mene je gusto, gledaj. Kod mene je previše gusto, Baki. Verujem. Dobro ljudi, spasili smo se. Ne! What? Ne, eto, izgubili smo ljudi. Nema veze. Vidi ovo, Johnny, ovo je napad. Ko će da pobedi ovdje, ljudi? Ne. Freeze! Ajde! A daj, kurac. Nema veze, ljudi. Ima veze. Idemo. Neću da padnem. Otvaramo Crown Chest. Kurac. Ne, zašto sam toliko požurio, nema veze. 47 Elite Barbarijana. I peka, ljudi, epic karta, nema veze. Ja sam se nadao da ću dobiti nešto što Evo, nemam. pozdrav za Savu, pozdrav za Akija. Pozdrav za Imperno, a dobro, on nije rekao, pozdrav, nema veze. Pozdrav za sve iz klana. Znači, eto. Uđite svi u klan, nismo loši. Evo sada promenim dek. Ajde ćeš ti meni da pošalješ, ja tebi da pošaljem. Samo sekundu, otvorili smo. Tako. I da ljudi, snimat ću blind deck ako dobijem jebenih 5 gema, zato što nemam nijedan gem. Da ljudi, vidite, ja sam skupio pare, razmišljao sam da kupim Epic chest od 10.000, znate da stalno izlazi u shopu. Nema. Nije loše, vidjet ću da razmislim. Ti treba neka epic karta ili ne? Potreba gardovi, dosta toga, evo gledaj, ovdje. Guard, Dark Prince, mogu da uvijem i Legendary kartu. Ne možeš. Možda ima šanse, evo ja ću tebi pošaljem. I sad sam 5. Nema veze. Ajde, uđi. Dobro, ko mene ti znači je 4. Ne, to ne može. Ajde, pobedimo šanete ljudi. Kako me onaj sjebo? Siso jedna, gledaš. Ha, gledam. Aha, lepo je to što će staviš Wizarda. Stavit ću. To ćeš moći vidjeti i kod tebe. Svidi mi se to. Giant Skeleton Siso, aha, Siso jedna. Čekam. Aha, fail. Nice.
Ja sam ti barem napravio push na kul, ti meni nisi. Ne mi da mu septa baci, tako je, fuck. Gusta magla oko mene, gusta. Idemo. Hog Rider, stav Inferno Taverne, to nije u redu, Šone. Fuck. Ne vezi. Idemo. Ajde, trolujemo malo. Da ćeš. Ovako. Da možeš. Ćemo ovako. Ovako. Riri niga, zašto to radiš? Zato što sam budala. Znaš da će da izgubiš, pa eto. Pa da, pa ajde se malo rado. Nema zepa. Dobro, nisi mi nešto mu puno skinuo. Dobro, nema veze, nisi ni ti meni, mala. Nisi uopšte. Ja nisam ni gledala. Bili čiku, bili čiku, bili. Ljudi, ja sam nob. Da, ljudi, to smo znali od uvek. Idemo da mu uništimo kulu. Smaraš, aj promeni dekno. Gusta magla oko mene. Daj me, taj ću da izgubim. Aj pusti me samo da spamujem ovako i da probam da stavim još jednog Giant Skeletona. Ajde, Pusti, samo Rapa pusti. again. Ne, nemoj ništa da ideš. Nekog Inferno, tamo. Evo ovako, evo ga Giant stivo. Dobro, pa Izvinite ljudi. A zašto si stavio? da mi ne bi uzeo kulu. Da li si takav lik, jebote, ja tamo teo da stavim još jednog. I da mi uzmeš jebenu kulu. Nema veze ništa. This is not is humano. Bilo bi fora da Giant Skeleton može da ide samo na kulu, da fokusira samo kulu. Pa šta bi mi radili jebote? Ništa ne bi radili. Ništa. Ha, failovao si. Dum. Kako sam ga sada sjebao. Ste vidjeli ljudi. Da, ajde, aj sad skini helte kuli. Da, ajde, GG. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidao, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Poz.